утробне, отъемли при грешении множество, и милости ради безмерные. Манифестация се одржава со благословом патриарха Српског Иринеја, под покровительством принцезе Линде Караджорђевић, у сарадњи са Скупштином града Београда, градском општином Стари град, јавним предузећем Београдска тврђава, Министарством одбране Републике Србије, Војске Србије, Министарством унутрашњих послова Републике Србије, Жандармеријом, представницима САЈ-а, са учешћем и благословом викарног епископа Ремезијског Стефана, Братства Цркве Ружице, Спорским православним друштвом Света Србија, руским вокалним солистом Анастасијом Рђенович, руским женским вокалним ансамблом Роса, драмским уметником Лепомиром Ивковићем, музичким саставом Фенечки бисери, ресторан Бела Виста, где се сада налазимо, Витешка дружина Црни Медвед, чувари Христовог гроба, а са медијским покровителјством телевизије Храм, радиотелевизија Студио Б, радиотелевизија Србија, телевизија Пинк, БКТВ, телевизија Прва, Српска телевизија Чикаго, радио БГ, Бум Бум радио, Фото Милошевић, Кроки из Париза, Синиша и други пријатели. Дај ми Боже да леп благ дан сване, и отвори своју душу плаву, да ми драгост у авлију бане, да запалим воштаницу праву, да ми улје у кандилу плане, да ужежем жишку миришљаву, зрнце смоле са борове гране, да окадим икону чађаву. U ime javnog preduzeća Beogradska tvrđava, koji ima tu čast da već četvrtu godinu za redom bude domaćin ovako jedne velike manifestacije koja neguje duh i tradiciju. Zastelajte stolita, se čili mam i raduj se, oj raduj se zemlje, sin Boži narodiv se. Čast nam je i zadovoljstvo što svojim prisustvom možemo da uveličamo današnju manifestaciju. Činili smo to u ranijim godinama, činit ćemo i u buduće. Želim prvo vama i svima nama da sljedeće godine se okupimo u što većem broju. Živela Srbija! Pa, htio bih da vas pozdravim ispred Ministarstva unutrašnjih poslova i specijalne antiterorističke jedinice i u svoje lično ime, i da vam čestitam praznik. I kako smo se okupljali do sad, tako da se okupljamo i u budući. Draga braćo i sestre, drage institucije, dragi gosti, Bog se javi. Velika je čast što se okupljamo u ime Božije na ovakav dan. Patrijarh Irinej nam je dao blagoslov pre 4 godine da ponovo obnovimo plivanje podno Beogradske tvrđave, podno zamka Despota Stefana, na iskonskom pristaništu srednjovekovnog grada Beograda, i da ovde na ušću Save i Dunava, u centru Beograda, u centru Srbije, u centru Evrope, se okupimo i u ovakvom odabranom soju slavimo Gospoda. Ja bih vam poželeo samo srećan praznik od strane Rodilačke jedinice Žandarmerije. Mare si Jordanu, Hađi Zoran Brzjenović, predsednik Kraljevskog Ujedinjenja Vitezova, upravo dovodi plivače. Dejan Pavlović, Žarko Ilić, Miloš Stevanović, Aleksandar Stojković, Nikola Blagović, Darko Radenković, Milan Šavija, Vladan Jevcić, Budiša Višić, Miroslav Popović, Nikola Mršović, Nemanja Mršović, Dejan Milenković, Dušan Paunović, Dušan Ćučić, Đorđe Mačak, Milan Desnica, Aleksandar Paunović, Ignjat Gojaković, Vojka Milajlović, Marko Ubović, Dušan Kosić, Aleksandar Tešić, Jago Stojanović, Aleksandar Saša Lalko, Mihajlo Vladić, Milan Lazović, Đorđe Pijović, Josip Vacić, Miša Majtan, Milan Marković. Dobit će sada blagoslov, poljubit će krst ovi hrabri vitezovi.
braću i sestre Vitezovi, u svoji ne sestre, izvinite. Draga braću Vitezovi, kako se osjećate? Da li hoćete da pivate ili hoćete malo kasnije? Braćo, pripremite se polako. Osvještana je voda, bačena i osvještana je voda. Braćo Vitezovi, u ime Boga, sad! Vitezovi, častog krsta, Bog se javi. Vajde, vajde, vajde.